povod za novu teoriju, Facebook stranica pod nazivom Želim muškarca pored sebe, kojem i kad kažem ne, on zna da je to možda da. O čemu se tu zapravo radi? Stranica ima, ja mislim, skoro 3000 članova, pretpostavljam da su većinom samo žene. Negde nastanak te stranice je bio u trenutku kad sam ja imala jedan veliki problem u braku. Zapravo to nije bio neki problem, ali je u mojoj glavi bio problem. Muškarci idu malo linijom manjeg otpora. Negde mi, žene, čekamo da nam se oni malo udvaraju, pogotovo posle dužeg braka, posle, ne znam, 10-15 godina, to se negde izgubi. A nama to negde stalno nedostaje. Negde očekujemo malo da nam se oni udvaraju kao nekad, da osetimo te neke varnice, da mi malo tako se mi nećkamo, a da oni malo obigravaju oko nas. I onda kada mi to ne dobijemo, mi onda padamo u depresiju. Što se tiče njih, sve izgleda u redu, ali što se tiče nas u glavi, ništa nije u redu, ne razgovaramo o tome, a pa i ako razgovaramo, oni nas apsolutno ne razumeju ništa, ne znaju uopšte šta mi hoćemo da kažemo. U tom trenutku je nastala grupa pod tim nazivom kojim sam vam rekla, zato što sam ja očekivala od mog supruga da ja, iako kažem ne, očekujem od njega da on malo uloži trud, ne bi li se ja predomislila. Zato što sam ja htela da kažem da, ali nije moj ego to dopustio. Htela sam od njega malo da dobijem to ulagivanje, udvaranje. To ko je razumeo, razumeo, ko nije razumeo, nije. Puno ima članova tamo koji su me shvatili šta sam htela da kažem. I ovo je negde apel muškarcima, mladićima u nekim dugim vezama. Žena stalno očekuje da malo vi budete ti koji će obigravati oko nas. Prosto mi smo žene, vi ste muškarci i to tako treba da bude. Sve dok je tako, žena je zadovoljna, kad to prestane, žena nije zadovoljna i može svašta da se desi. To je bio moj kratak video na tu temu. Htela sam samo da objasnim o čemu se zapravo radi, jer su me neke devojke pitale zašto takav naziv, zašto ja kad kažem ne, to znači ne, i kad bi on navaljivao, ja bi tu napravila haos. Pa da, ja ne pričam o nekoj situaciji gde ne postoji ljubav i gde nema veze, nego pričam o situaciji gde postoji ljubav, gde žena to samo onako figurativno kaže ne, a šali se u stvari, tu treba muškarac da provali. Da, imamo jednog člana muškarca, sad sam se setila, gde mi je čak na početku te grupe, a ta grupa je stvorena, ima već 5-6 godina, rekao, pa ja nemam kristalnu kuglu. Pa nemaš kristalnu kuglu, ali uključi malo mozak. Eto toliko za te moje fanove. Htjela sam samo da im objasnim o čemu se zapravo radi. Prijavite se na moj kanal, budite uz mene, pratite me, čućete druge razne teme, već smo dotakli svašta nešto. Kako bi bilo tema još, potrebni ste mi vi i da se prijavite na moj kanal, da budete moji subscriberi i da se družimo i na ovakav način. Ljubim vas, ćao!